Dobar dan. Moje ime je Dragoslav Stanižan. Danas dolazim ispred Nacionalnog CERT-a. On se danas hostuje u Regulatornoj agenciji za elektronske komunikacije i poštanske usluge. Agencija je osnovana 2005. godine. Većina vas uglavnom sve to zna. Osnovne nadležnosti su propisane zakonom o elektronskim komunikacijama i zakonom o poštanskim uslugama od 2010. godine, a nova nadležnost donešena je 2016. godine i zakonom o informacionoj bezbednosti. Znači, šta je CERT? Po samoj definiciji, CERT je grupa stručnjaka koja se bavi bezbednošću i koja preventivno deluje u slučaju velikih incidenata. Zašto je do ovoga došlo? Poslovi IT-a su prestali da budu samo IT poslovi. U manjim kompanijama sve je to bio one man show. Jedna osoba koja se bavi svime i svačim, u većim to raste u velike ekipe. Međutim, ono što je zaista bitno je to da se bezbednost koja je pre nekada bila bezbednost na fizičkom nivou, zaštita kancelarije, zaštita ormana, zaštita fascikle, prebacila u IT svet i zapravo IT je morao početi brinuti o zaštiti podataka. Tu dolazi do podele bukvalno dve oblasti u IT-u, formiranjem SOC i CERT timova. Vi uglavnom svi već znate šta su jedni, šta drugi, tako da ne bi ovde previše se zadržavao. Osnovno, operation centar mora da radi hitno i da rešava goruće probleme. Kod njih je sve, ako je nešto problem, rešavamo ga ovako, nemamo vremena da istražujemo, sistem mora da radi, CERT ima prostora da se posveti istraživanjima i analizama i da utvrdi šta je nekada bilo i šta potencijalno može da se desi. Pojam informacione bezbednosti u Srbiji je odavno prisutan, međutim, tek 2016. kao što sam pomenuo, se formalizuje i donosi se zakon o informacionoj bezbednosti. Tim zakonom su definisani razni učesnici u ovoj oblasti, definisani su nadležni organi za prijem incidenata, IKT sistemi od posebnog značaja, posebni CERT-ovi itd. RATEL je dobio ulogu da formira nacionalni CERT, aktivnosti su uglavnom sprovođene u toku 2016. i 2017. godine, kada je došlo i do restrukturiranja u samom RATEL-u. Formirana je posebna služba za informacijonu bezbednost i tehnologije. Pre toga je RATEL bio unutar pravnog sektora i opštih poslova, tako da shvatate da zapravo IT dobija jednu značajniju ulogu. 2017. grupa zaista počinje da funkcioniše. Nadležnosti koje smo dobili može se svrstati u ovih šest tačaka. Nadzor i praćenje incidenata, pružanje ranih upozorenja, pružanje saveta, podizanje svesti i evidencija posebnih CERT-ova. Kao jedan korak u ispunjavanju svih tih nadležnosti, Nacionalni CERT se prošle godine pridružio Međunarodnoj organizaciji Trust and End User, gde smo postali izlistani tim. Pored nas u toj organizaciji Srbije još tri tima. Trenutno dva tima su i u procesu akreditacije, znači dobit će malo veći prostor i dobit će malo veći pristup onim podacima koje ove ekipe među sobom razmenjuju. Osim ovog, ovaj kanal je već iskorišten od strane, ajde kažem, međunarodnih timova, tako što su nam poslali zahteve za pomoć tražeći adekvatnog provajdera kod koga je utvrđeno da hostuje neki problematični
informatičan sadržaj. Istim putem mi možemo takođe zahtevati i pomoć od drugih timova ukoliko primetimo da nas ugrožavaju. Osim ove ekipe, vrlo interesantni CERT-ovi koji postoje u svetu, pre svega FIRST, ITU ste čuli, RATEL već dugi godina niz sarađuje sa njima. U prethodnom periodu smo učestvovali u okviru ITU-a na nekoliko cyber vežbi. Ono što nam je ovako još jedan interesantna grupacija je NISA, od koje možemo dobiti i dosta informacije i dosta obuka, međutim, ona je za sada zatvorena organizacija za članice Evropske unije. Kao što Evropa ima svoje baze, nacionalni CERT vodi bazu posebnih CERT-ova. Trenutno, odnosno evo od pre sat vremena, upisan je i šesti tim. Ideja sa ovom evidencijom je da zapravo imamo spisak timova koji mogu pomoći svim onim institucijama i organizacijama koje nisu u mogućnosti sami da se organizuju i koji ne mogu sami da rešavaju svoje probleme. Šta je incident? Incident je svaki pokušaj narušavanja funkcionisanja IKT sistema ili dela IKT sistema zloupotrebom postojećih hardverskih, softverskih i aplikativnih rešenja u okviru IKT sistema. Ovo je jedna uopštena definicija, međutim, ono što se danas već u praksi pokazalo, incidente počinju da se ubrajaju i svi neki drugi događaji koji narušavaju sistem, odnosno onemogućavaju pružanje usluga. Primjera radi, krađa kablova, nestanak struje u nekom regionu su problemi koje i mi imamo, a koje, iskreno rečeno, i u izveštajima međunarodnih organizacija sve više se pominje. Incident se našim zakonom prijavljuje u ovom trenutku na tri mesta. To su Ministarstvo telekomunikacije, Nacionalni CERT i Narodna banka Srbije. To su definisani nadležne institucije. Ukoliko postoje osnova za izvršenje krivičnih dela ili povezan incident sa narušavanjem prava na zaštitu podataka o ličnosti, prosleđuje se nadležnim organima koji vrše ponovnu procenu incidenta i pokreću i druge procedure u skladu sa svojim zakonskim ovlašćenjima. Međutim, da li je i ono što smo utvrdili u proteklih godina dana rada je da li zaista svi mogu prepoznati i znati šta je to incident i šta je to incident velikog značaja. Pomoć smo naravno pronašli u međunarodnim dokumentima. Ovo je jedna NIS-ina tabela, gde su definisali, da kažem, dve zone i relativni kriterijum koji zavisi od veličine pružaoca usluge i vremena prekida rada. Zelena zona, takozvana bezbedna zona, gde se očekuje da pružalac usluge ili IKT sistem može sam svojim snagama i sredstvima, mogućnostima da razreši problem, odnosno da taj incident koji se dešava nije baš nekog nacionalnog značaja. Za ovaj tip incidenta nije potrebno, nije obavezno u toku trajanja incidenta alarmirati i non-stop i obaveštavati nacionalni CERT, međutim, odnosno izvestiti ga po okončanju. Crvena zona je kritična i ovde se može desiti da se incident širi i na mnoge segmente života i rada društva. Za ovaj incident je potrebno u najkraćem roku izvestiti nadležni CERT i alarmirati sve institucije koje je potrebno. Naravno, ovo je još radna verzija, da tako kažem, da li su nam granice dobre, da li su predviđena vremena dobra, o tome smo raspoloženi za diskusiju i
Ono što još neke stvari shvatamo je, primjer radi, da ako se u nekoj instituciji nalazite u zelenoj zoni, a zapravo u gomili drugih institucija se isti problem taj dešava, tek po okončanju nekog procesa možemo shvatiti da je ipak zahvatio taj neki nacionalni nivo. Tako da je naša ideja da se ipak svaki incident prijavljuje, a da opet naše aktivnosti budu samo u toj meri da smo obavešteni ako je to potrebno, odnosno da pomažemo i u većoj meri. Jedan primer nekog incidenta koji se desio prošle godine, koji može biti taj problematični slučaj, je širenje ransomwarea Spider, koji je stizao preko ove navedene mail adrese. Mail napisan na čitkom srpskom jeziku, pitanje potraživanje dugova, gde se dešavalo da veliki broj privatnika klikne na to da vidi šta mu to neko traži i u čemu je problem. Word dokument koji je bio unutar maila je sadržavao makro i instalirao se ransomware na računar. Ratel je bio jedna od institucija koja je primila zaraženi mail, međutim naš antivirusni sistem ga je stavio direktno u karantinu. Timeline koji se desio, znači incident se pojavio 10. decembra, to je bila nedelja, i zapravo nije bilo veliki broj prijavljenih slučajeva. Vreme je počelo da teče 11. decembra, kada su mnoge firme počele da rade, kada su otvorili mailove i kliknuli na taj fajl. Onda je počelo prijavljivanje, mi smo istog dana izdali saopštenje tada preko Ratelovog sajta. 12. decembra i ministarstvo je izdalo i saopštenje preko drugih elektronskih medija. Ono što je bilo interesantno da su posebno tužilaštvo za visokotehnološki kriminal i odeljenje za VTK MUP-a od prvog dana bili upoznati sa ovim virusom i odradili su forenziku i znali su tačno šta se dešava. Međutim, ono što nismo imali u tom trenutku, dosta razrađenu komunikaciju sa njima, tako da smo imali ovaj delay od jednog dana. Vrlo interesantna stvar je bila da neko ko je čuo za postojanje CERT-a izguglao je i našao je CERT Republike Srpske, tako da su sa naše teritorije prijavljivali njima. Oni su automatski proslađivali te sve probleme ka nama i mi smo ih ovako prihvatali, davali savete i proslađivali, s obzirom da se radi o krivičnom delu, ka tužilaštvu. Danas Nacionalni CERT ima sajt preko kojeg izdajemo razne saopštenja i obaveštenja. Može se prijaviti incident putem maila, putem telefona 20 20 30, i takođe na sajtu je i web forma preko koje se može izvršiti prijava incidenta. U okviru projekta Ministarstva telekomunikacija učestvujemo u realizaciji, u razvoju i kreiranju aplikacije za upravljanje incidentima. Ideja je da napravimo sistem kroz koje državni organi, ali i drugi, mogu pratiti i pomoći u rešavanju incidenata. Da kažem da smo u završnoj fazi i da uskoro ćemo i operativno početi da radimo kroz taj sistem. Polovinom godina sproveli smo istraživanje javnosti o digitalnoj pismenosti. Cijelo istraživanje je prezentovano na našem sajtu. Za sada bih izdvojio samo nekoliko slajdova, meni interesantnih. Pre svega, internet se u Srbiji uglavnom koristi u privatne svrhe. Veliki broj korisnika pristupa internetu preko mobilnih aparata.
60% korisnika ima lozinku na svojim uređajima, ali 40% korisnika ne koristi lozinku za zaštitu svog mobilnog aparata. Zatim, velika većina ne menja lozinku. Ovo je sad veoma interesantan detalj kada ga ukrstite sa onim podatkom da se dosta koriste mobilni telefoni za pretraživanje interneta. Jasno vam je i s obzirom da je većina korisnika Android telefona, da zapravo ona Google lozinka koja se jednom ukuca u telefon se više nikad ne menja. Problem je što se ta lozinka koristi kroz razne servise koji se pružaju kroz mobilni telefon i gde postoji sada ne jedna, ne deset, nego već stotina mesta gde može neko da dođe do te lozinke. Interesantan detalj koji je meni bio je i da se internet podjednako koristi u skoro svim starosnim grupama od 19 do 65 godina. Trenutni izazovi, da krenem od ovog prvog, u ovom trenutku je radi radna grupa za izmenu zakona o informacionoj bezbednosti. Ovde radna grupa je bilo planirano da manje kraće radi, međutim utvrdili smo da u toku ovih godinu i po dve, odnosno dve i po godine koliko postoji zakon, postoji dosta stvari koje moramo izmeniti. Detalje zaista ne bi mogao da vam iznosim, ali da kažem da se pravci razmišljenja su bliže usaglašavanje sa NIS direktivom, što znači da naša definicija IKT sistema od posebnog značaja će probati da se grupišu u onih osnovnih grupa, 7-8 grupa koliko propisuje NIS direktiva. Naravno, imaćemo i prepoznate IKT te sisteme koje je uvrstene u zakon, koje ne prepoznaje NIS direktiva. Razmišlja se o mehanizmu prijavljivanja incidenta. Trenutno i RATEL ima sporazum sa ministarstvom da preuzima sve incidente za koje je nadležno ministarstvo. Tako da je jedan pravac razmišljanja da se svi incidenti u buduće prijavljaju samo nacionalnom CERT-u. Tu je još, ostaje izuzetak bankarski sektor. Broj IKT sistema koje po sadašnjem zakonu i po, ajde kažem, raznim osnovama iznosi nekoliko hiljada, pokušavamo da vidimo da malo labavimo, da nisu baš svi toliko, da nisu baš IKT sistemi od posebnog značaja. Ono što se pojavilo u prethodnom periodu, prethodne dve nedelje, su zakon o kritičnoj infrastrukturi i zakon o podacima ličnosti, tako da će biti usaglašavanje i u tom pravcu. U drugoj tačci, nacionalni CERT se sprema zajedno sa još nekoliko institucija u sledećoj godini da malo bude agilniji i da se više pojavlja u javnosti, odnosno da nastupamo ka dva fronta. Jedan je onako široki ka narodnim masama, kako bi rekao, gde bi malo pomogli ljudima da shvate da onu Google lozinku ipak treba da češće menjaju, a ne onog trenutka kada promena para da promene i Google nalog. Drugi pravac delovanja je ka IT grupi, odnosno organizovanje tabletop i organizovanje možda i nekih cyber vežbi. Još smo u pregovorima, razmišljanjima kako bi to bilo najsvrsishodnije i najbolje. Ideja nam je zapravo da i IT ljudi koji vrlo često ostanu bez tih obuka, jer sve ostale obuke su bitnije, dobiju obuku da možda i oni osete pod prstima kako biti izložen nekom sajber napadu, odnosno možda su već i doživjeli, a nisu prepoznali da se to desilo. Trenutno u nacionalnom CERT-u radi 5 ljudi. Povećavanje broja
usavršavanje i tako dalje, sve to opet zavisi od ove dve stavke, koliko budemo bili u mogućnosti i koliko nam možda novi regulatorni okvir doda nova ovlašćenja. Hvala na pažnju. Hvala, imali pitanja? Ako nema, to je to. Hvala još jednom. Čuli smo šta nas čeka na polju informacijne bezbednosti.